Ostalo još nedelju dana do početka škole. Što se tiče organizacijalnog dela, to je već sve pri kraju. Iskustva su ogromna, 20-ak, što je rekao direktor, 20-ak godina iskustva. Pripreme su već pri kraju. Očekuje se veliki broj eminentnih stručnjaka, što će odjeknuti, znači, što se tiče i grada, bit će bitno i za grad i za našu bolnicu. Toliki broj urologa na jednom mestu je stvarno od velikog značaja. Nova iskustva, mladi i stari urolozi širom Srbije moći će da vide neke nove operacije, neke nove tehnike, nešto što još uvek mi nemamo, ali nadamo se da ćemo u budućnosti nešto od tih stvari da preuzmemo i da nastavimo tradiciju kao i do sada.